zahvalnost gradu na podršci Kancelariji za obnovu i ekonomski razvoj, donatoru Nemačkoj vladi i hvala svima vama koji ste se eto trudili da danas budete ovde. Kao što ste već čuli, danas 10 preduzetnica iz grada Pirota potpisuje ugovor, odnosno dobit će ugovor za pomoć u opremi za sprovođenje svojih biznisa. Ukupan rezultat ovog projekta je podržano 35 korisnika sa teritorije grada Pirota, 22 žene, 13 muškaraca, a od toga 21 usluga i 14 zanata. Ukupna investicija samo za opremu je bila 105.000 evra, od čega je grad učestvovao sa 42.000 evra. To je rezultat ovog projekta. Ono što je takođe interesantno jeste da se dodela ovih projekata dešava danas u nedelji kojim se obeležava zaštita životne sredine, Zelena nedelja, gde smo u stvari evo pokazali da uz ovakve zajedničke projekte možemo da konkretno i pozitivno utičemo na očuvanje životne sredine. Ja se još jednom svima zahvaljujem, a našim preduzetnicima čestitam i želim svu sreću u budućem radu. Hvala.